sve više sela koja postaju turističke destinacije. Mnogima je zato teško da odaberu gde da provedu odmor. Zato smo mi tu da vam pomognemo. Emisija Lepše od Pariza otkriće vam koje seoska domaćinstva da posetite ako želite da iskusite pravi život našeg seljaka. Opustite se u prirodi i uživate u dobroj hrani. Prikazat ćemo vam gde možete otići ako vas zanima aktivan odmor, a gde ako želite više da saznate o bogatoj istoriji i kulturi naših krajeva. Dobrodošli u Lepše od Pariza, emisiju posvećenu seoskom turizmu. Samo 8 km od Kaluđerskih bara nalazi se Sokolina, visorava na planini Tari sa prelepim livadama, okružena šumama jele, smrče i bukve. Čitavo područje je zbog klime, nadmorske visine, atmosferskog pritiska, deluje lekovito na ljudski organizam i predstavlja pravu vazdušnu banju. Ova velika osunčana zaravan nalazi se na samoj granici sa prirodnim rezervatom kanjona Rače, koji je istovremeno i njen glavni turistički motiv. E, baš tu, na Sokolini, domaćin Zvonko sa svojom porodicom Zarić je pre dve decenije prvi prepoznao turističke mogućnosti kraja i započeo seosku turističku bajku pod imenom Apartmani Zarić, a koju vam sa zadovoljstvom predstavljamo u današnjoj epizodi. Najkraća veza apartmana Zarić sa Beogradom vodi pravcem Valjevo, Debelo Brdo, Rogačica, Bajina Bašta, što je dužina od 193 km, odnosno oko 3 sata i 20 minuta vožnje. Ukoliko više volite lagodniji, ali nešto duži put, možete da koristite saobraćajnicu koja Sokolinu preko Kremana povezuje sa Užicem i autoputem Miloš Veliki i koja je 50 km duža. Domaćini Zarići, hvala vam na ovako velikom dočeku na uvek čarobnoj Tari. Pritom, ovo je samo deo porodice. Dobar dan vam želim. Dobar dan. Dobro došli. Bolje vas našli. Zvonko, vi ste glava porodice, ali vam je titula dede sigurno draža. Jeste. Hoćete da nam predstavite vašu ekipu? Ovo je moja ćerka Ivana, a ovo je moj zet, odnosno njen suprug, a ovo su njihova ćerka i sin. Imam još dve ćerke, najstariju Milicu i srednju Mirjanu. Andreja, pošto si ti najstarija među najmlađima, zamolit ću te da nam predstaviš braću i sestre. Ovo je moj rođeni brat, ovo su mi braća od tetke. To su Jakša, Ognjen i Damjan. Imam još dvoje od tetka Mirjane. Kako se zovu? Una i Relja. Zvonko, vi ste stvarno bogat deda. Pa nije... Pa, bogat je deda koji ima dosta ovoga, živi unučadi. Ja sam to napravio 2006-2007. Godine, imao sam se ja tu uživo i sad sam to predao njima. Ja samo dođem ovdje kao gost. Da uživate. Samo da uživate. E, Zarići, imate baš pametnog dedu. Da. Domaćice Ivana, da te predstavimo kao glavnu za apartmane Zarić. Tako je. A kad se dođe u zapadnu Srbiju i na Taru, nema dočeka bez posluženja. Tako je. Domaća rakija, slatko od jagoda koje smo brali ovde na Tari. Šumske one, divlje. Šumske divlje jagode. Od njih odmah lebdim 10 centimetara iznad zemlje. Kakva je ovo blagodet? Melem za sva čula. A ima nešto i od šljive za starije. Jeste. Domaćine, da nazdravimo. Ajde se, u našem običaju, ovo je dobrodošlica. Živeli. Domaćine, živeli. Deco, u vaše zdravlje. Ajde. Živeli. Živeli. Kakav pun ukus šljive.
Svaka čast. Hvala. Nemojte da je menjate. I za vas su apartmani za smeštaj koji jedva čekaju da se predstave. Pa da ne gubimo vreme i da pustimo decu da se igraju. Tako je, ali pre nego što predstavimo smeštaj, ući ćemo pod letkovac da vam pokažemo kako izgleda naš doručak koji mi služimo našim gostima. Ajte za mnom. Dobro, onda slušamo domaćicu. Deco, ajte na fudbal. Au, ljudi, kakva bogata trpeza. Rekao ste, ovo je samo doručak. Doručak. Šta goste očekuje za dobro jutro? Mi se uglavnom dogovaramo sa našim gostima što se tiče doručka. Neko traži pitu, neko traži uštipke. Uglavnom, predjelo, sir, kajma, kajvar, džemovi, to je obavezno što ide. Prženice, jaja, sve, to se sve dogovaramo. Uglavnom tako funkcionišemo. Ali naravno, najviše volim ovu pitu koju ja razlačim. Ustanem ujutru, poranim, pa razvučem kore. Pa onda to da im bude vruće, obično se dogovorimo oko vremena i sve to, i tako isto i uštipke spremamo. Zvonko, vi ste zaduženi za suhomesnato. To je, znači, ja to dole pripremim, usolim, to stoji 20 nešto dana soli i ovde imam svoju sušaru. Ovde je 1000 i nešto metara razmorska istina i tu suši. Sjajno. Ovo je još proizvodi od prošle godine. Sada ćemo mi da se potrudimo da nestanu. Da probate, izvolite da vidite da to ništa nije... A uopšte nije zamrzavano, stoji u hladnjači. A to sve svinje od 300 kila. Eee! 300 kilograma. Vidi se da je svinje od 300 kilograma zbog izgleda ovih deonica na dasci. Ima ovo belo što je uvek najukusnije i najzdravije. Oj, znači, to je slanina debela od prilike ovako. Ona je i najslađa. Morate probati da vidite. Nego šta ću. Ovo parčence mi se sviđa. E, tako. Tražim ovo mesecima po Beogradu, ali nema nigde da se nađe. Topi se ustima i nema, čisti pluća. To nema nije. Stara i ovde naša zapadna Srbija je poznata po tim. Raki i suhomesnati nismo poznati. A kad je domaćica razlačila kore, moramo i pitu da probamo. Obavezno, obavezno. Može jedno parče. Pita razvučena, moja ćerka je to naučila od moje žene. Pogledajte, dragi gledoci, kako ovo izgleda. Domaći je sir, domaća jaja, domaći kajma. Uvek se oduševim ovim. Retko domaćice imaju vremena da ručno mese kore. Nemaju vremena. Pa i nemaju vremena i ne znaju. Sad ću da zvučem kao ove stare babe, ali moraš da napraviš 100 pita da bi pita uspela da bi trebala. Kako vam se čini pita? Samo ću ovako da pružim ruku. Čestitam za pitu. Ništa, da se poslužimo sada. Taman da imam šta da sagorim tokom razgledanja apartmana. Tako. Prijatno nam i živeli. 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 Zdravlja. Ivana, smeštajni kapaciteti su u ovoj grandioznoj kući, prelepo ušuškanoj u okruženje četinara. Tako je. Kako su organizovani i koliko ima smeštajnih jedinica? Ima 5 apartmana. Prve dve jedinice, tu može spava po 6 osoba. Ova druga trojka, četvorka i petica, oni su četvorokrevetni apartmani, spava do 4 osobe. Što je lepo ovdje, objekat je definitivno napravljen za grupe jer se sve ove terase rasklapaju. Može da svi budu zajedno. U objektu spava do 24 osobe. Slutim da je glavna čar apartmana upravo u terasama. Tako je, prelep je pogled na terasu, pruža se pogled, prelep, čak se vidi i Vidikovac okolarica. Odatle? Da. Da krenemo onda u razgledanje svih apartmana. Naravno. Baš ste lepo zagrejali. Goste uvek dočekuje i topo smeštaj. Tako je. Ovo je prva soba. Ovo je soba sa francuskim ležajem. Imate centralno grejanje kao što možete vidjeti na pelet. Dakle, kod vas nema zime. Mi se nadamo da nema. Mada uvek ima zimogroživih da im ne odgovara nešto, ali mi se trudimo da ugodimo koliko god možemo. Naši gosti se uglavnom osjećaju ovdje kao kod svoje kuće i to, taj efekt sam htjela da postignem i mislim da sam postigla. Uglavnom sve uzimaju sami i sve traže sami. Toliko puta dolaze da se osjećaju kao kod kuće. Nalazimo se u dnevnoj sobi. Znači ovo nam je garnitura, otvara se ovaj deo i pravi se kao krevet. Dobio se veliki krevet kao francuski ležaj. Možda spava dvoje, neka spava i troje, zavisi kolika su deca. Znači trpezarija i televizija. Kad već mora. Pa mora, šta ćemo, moramo, ne možemo funkcionišemo drugačije. Kuhinja je komplet opremljena. Uglavnom, videli ste, ima letnikovac. U letnikovcu ima sve što nema u kuhinji, ali u kuhinji uglavnom ima sve. Imate svo potrebno posuđe, imate
sve živo, bukvalno kao kod svoje kuće. Ako nema, mi dostavimo, znači nema nikakvih problema. Tanjiri su tu. Sva bela tehnika. Frižider, šporet, bukvalno smo skroz opremljeni. Što je interesantno, moram da kažem da je puno drva u pitanju svuda što se tiče i kreveta i što se tiče kuhinja, znači 100%, 100 godina traje. I nije ni cenovno, mogu vam reći, već 10 godina radimo i kao što vidite, ja mislim da je očuvano kao novo. Ovo je jedna od čuvenih terasa na prvom spratu. Da vidimo taj pogled. Naravno. E, kao što vidite, terase su ogromne, stvarno može da se uživa u njima. S ove strane je sunčana strana. Ja uglavnom ovi što su zimogroživi, ja ih stavljam ovdje zato što je tamo japadna, ovdje je sunčana strana. Mudro. Vidite kolika je terasa, ovaj drugi deo se otvara i bukvalno se dobije ogroman prostor. Divno. Može da spava i do 10 osoba u ova dva apartmana. A oni gore su još veći, to ćete vidjeti sada. Kao što vidite, pogled je perfektan. Vidi se odavde Vidikovac, Okolarica, znači vidite sve ove šetne staze koje... Znači, prelepo je. Ovdje je toalet. Imate umivaonik, tuš kabina, peškiri. Sve što nam treba, a uredno i čisto. Tako je, nada. Vidite i sami. Trudimo se. Vidi se, a bez toga se u savremenom turizmu ne može. Kako ne? Najvažnije po meni. Drugi tip apartmana, a desno od ulaza je opet soba. Soba isto je kao i dole ovaj manji apartman. Da gvirnemo na tren. Sve je pod konac. Čisti peškiri, zateknuta posteljina. Sve je tu. Tako je, sve je tu kao što je i dole. Soba sa francuskim ležajem, dušeci su dormeo. Da bude udobno sve. Pretpostavljam da je preko puta kupatilo. Tako je. Isti sadržaj kao i dole. Sve je isto. Ovde pločice po boji slute na more. U svakom apartmanu je različita boja, nijedan nije isti. Dnevni deo drugog apartmana se malo razlikuje, ali kuhinja je generalno ista. Sve što nije tu ja dostavljam, ja sam tu svakom gostu, u svakom trenutku na raspolaganju. Ako ništa, Letnikovac je tu, a Letnikovac je kao dnevni boravak. Sve što nema ovdje ima dole. Super! Ovo je trpezarija, kao što vidite, 6 stolica ima, znači malo je veći apartman. Isto se krevet razlači, isto se dobije kao francuski ležaj, on je malo manji u odnosu na dole. Da vidimo i galeriju kako izgleda. Ajde. Ona je najzabavnija deci. Deca obožavaju, ali roditelji se plaše zbog stepenica. Jasno. Kosi krovovi tipični za planinske kuće. Tako je, ovo je iskorišćen krov da se napravi da ljudi imaju gdje da spavaju. Ova fotelja se razlači. Ovaj ovdje deo se primakne i dobija se faktički još jedan ležaj. Možemo da primaknemo. Ovu garnituru gosti sklanjaju kako njima odgovara. Nekad stave va ovdje, nekad onda. Kako njima odgovara. Mi uglavnom radimo kako gosti žele. Zamislite da ustanete i da se probudite i pogledate ovako savršenstvo napolju. Predivno. A pravo mesto za poglede je terasa apartmana koju smo preskočili. Tako je. Kao što smo rekli, malo pre terase su savršenstvo i nešto najlepše što se mene tiče u ovim apartmanima. Kakav prizor. Kakav odmor za oči, uši i dušu. Još ovaj unikatni sto sa rustičnim rezbarijama. Gde ste ga nabavili? Ovo je ručni rad. Ovo je radio neki čovjek naše Zvajne bašte i ovo je ručni rad. Fenomenalno. I stvarno je postojano, može 100 godina da traje. Rekao bi da je baš masivan, teško se pomara. Teško je, preteški su stolovi, baš su teški. Da oprobam snagu. Al pogled Ivana, šta ćemo sa pogledom? Koliko li košta ili je možda gratis? Pogled nema cenu, definitivno. Ono što možemo reći jeste da predveče možete gledati ovdje kako vam djeca igraju fudbal i da nemate nikakvu tenziju oko toga. Kao što vidite, saobraćaja nema. Sve je urađeno tako da svi mogu da uživaju, i mlađi i stariji. Da napravimo kraću pauzu za ovaj pogled. Apartmani Zarić stvarno pružaju neverovatan ugođaj. A da li je to uživanje i pristupačno? Cene su prilično pristupačne. Svi misle da je preskupa, a u stvari uopšte nije, po meni. Cene su kao i svuda u Srbiji. Manji apartmani za 4 osobe su 40 evra, veći apartmani su 50 evra za 6 osoba. To su cene za noćenje. O noćenje, cene po noćenje. Super! Da li imate i pansionski smeštaj? Imamo i pansionski smeštaj, ali hranu radimo samo preko 10 osoba. Doručak nam je 5 evra po osobi, a ručak nam je 8 evra po osobi. A deca? Za naše najmlađe, znači, deca do 5 godina ne plaćaju. Sjajno.
Imate grejanje, internet i TV, a radite cele godine. Tako je, radimo tokom cele godine. Verujem da je svako doba prelepo. Tako je, lepo je leti, a lepo je zimi. Imamo goste koji dođu i leti i zimi, kažu da im je lepota jednaka i u letnjem i zimskom periodu. Kakvi turisti vam najčešće dolaze? Definitivno porodični ljudi. Porodični, ozbiljni ljudi koji vole da se našli, koji traže beg od problema, nema interneta, čak i ne traže internet. Više vole da dođu, da se opuste i to je to, da uživaju. A imaju i s kim? Tako je. E, domaćine, Ivane, tazbina te zaposlila u kuhinji. Tako je, tako nekako. Malo se šalim. Sad će nekako zaštitim snag gastronomije Zapadne Srbije. Jeste. Pravite ga i za goste. Siguran sam da im je omenjeno jelo. Od čega praviš ovaj danas? Pravimo ga od junećeg mesa, to jest juneći vrat i pauflik. Vrat? Tako je. To ima razlog. Najmekši je. Tako je, daje mu sočnost. Sad ste za početak premazali mašću. Da. Sad idu komadi vrata. Tako je. Lepo parče si odabrao. Trudimo se. Nego šta. Da li imaš proverene dobavljače namirnica? Pa imamo naše meso i imamo jednu domaću mesaru tu u Bajnoj Bašti. Tu se snabdevamo. Sastojci za sad su jednostavni. Ide vrat, sezonsko povrće. Tako je. Luk, krompir, šargarepa, lovorov list, malo soli, biber u zrenu i to bi bilo to. A najvažnije je strpljenje u pripremi. Tako je, trebamo 4 sata sigurno da bi to bilo kako treba. Ali zato je ovaj objekat idealan za provođenje vremena što u kuvanju, što u druženju s gostima. Što se kaže, centar društvenog života. Tako je, tu najviše vremena provedu u apartmanima, spavaju, ovde se druže. Ovde organizujete i proslave. A tako je, često su žurke. Dovedemo i muziku po potrebi. A do zore. Tako je. Nema boljeg mesta. Često, skoro uvek. Šta još spremate gostima? Pravimo gulaš, musaku, sarmu, punjene paprike. Uf. Obično tu jaču hranu, planinsku. Sad ide povrće, ono je domaće. Da. Vi gajte. To u našoj bašti. Šargarepa, luk, krompir, paradajz. Koliki je kapacitet restorana? 25-30 ljudi da bude komotno. Sjajno je što imate i veliku hladnjaču za čuvanje hrane i pića. To nisam viđao u drugim domaćinstvima. Pa jeste. Gosti, kod nas obično dolaze grupe, društva i znači im dosta ta hladnjača. Tu nam je i šporetna drva. Ostale tehnike kuvanja, kao i ražanje. Dosta puta smo obrtali jagnjiće, prasiće. Ima i roštilj. Sve tako, za goste. Mi ispunjavamo želje šta god požele. Vi ste tu da pomognete. Ako nekome treba pomoć. Jeste. Kako si ga ušuškao? Da ne na zebe. Tako. Šta nam je poslednji korak? Stavit ćemo malo bibera u zrnu. Lovorovog lista. Da mu da dodatni šmek. Tako je, i vode. Zašto stavljaš vodu? Pa da bi se ukrčkao lepo. Da se ne zalepi meso za dno. Tako je. Da ne izgori. Možete da pogledate. Čista umetnost. Stavljaš poklopac? Tako je. Ne ide direktno na vatru, nego je ona okolo. To je suština. Zato se i kuva 4 sata. Tada ćemo mi da ga poklopimo i ostavimo da se krčka. Priroda, komfor i uživanje. Sve vas to čeka u apartmanima Zarić uz ove informacije. Prepustite se pravom planinskom uživanju. Htjela bih sad da vam kažem, to je da je ova Sokolina, znači, idealna za asmatičara. Ovo je ravni deo, ovdje se susreću 4 vrste vetrova. I jako je dobro doći, udisati. Doktori preporučuju po 15 dana na planini. I to je stvarno, trebalo bi tako da bude. 7 dana je malo, nekima je dosadno, nekom nije. Ali kad se planina zavoli i kad osjetite tu čar, ostanete doživno to ovdje, ja se nadam. Ja sam je zavolala tako i doživjela tako. Ivana, ovo je nešto što bi svaki smeštaj trebalo da ima.
turistička mapa okruženja. Tako je, ovo je nacionalni park Tara. Sve što ljudi ne mogu da nađu, pronaći će ovdje, vidjet će. Tu je i Pančićeva Morika i manastirača i neke majčina dučica i remičak, neke čajevi koje mogu da koriste. Jako je poučno i ja mislim da bi trebao svaki objekat da ima. Ključni sadržaj vašeg okruženja, spomenik prirode, Vidikovac Sokolarica. Vidikovac Sokolarica udaljen je samo nekoliko, kao što vidite, metara od naših apartmana. Vidi se kanjon reke Rače i vidi se Borovo brdo s druge strane. Prelepa priroda, prelepo okruženje, možete čak i da snimite te ptice koje lete. Ako uhvatimo, dan je prelep, nadam se da ćemo uhvatiti sve te lepote ovog našeg mesta, naselja Sokolina. Da ne narušavamo privatnost pticama. Nećemo im smetati, nećemo praviti buku. U suštini kažu da u prirodi uvijek treba praviti buku, zbog medveda i zbog svega. Tara je poznata po medvedima. Medvedi još nisu zaspali, tako da ćemo voditi računa. Pričat ćemo i nećemo praviti ovaj... Znači da govorim tiho. Ne, bučno. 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 Da ih unapred otjeramo. Tako je. Uvijek neka pištaljka, nešto u sebi. Ja svim svojim gostima i savjetujem, nikad sam u šumi. Ovo je stvarno divlja priroda i stvarno ima mnogo životinja. Da se uputimo ka prvom kraku Vidikovca Sokolarica. Područje Sokoline pripada delu površine naseljenog parka Tara, a u neposrednoj blizini nalazi se prirodno stanište zaštićene vrste – medveda. Sam put do prvog Vidikovca kroz ovu šumu četinara je čaroban, a onda se desi… Magija. Upravo tako. Ostao sam bez teksta. Savršeno. Kakav krajolik. Kao naslikan. Remek delo prirode. Nema, ovdje grada nema. Kao što možete vidjeti, vazduh je čist, priroda je prelepa. Čujete li samo to? Ovo je kanjon reke Rače kako šušti. Stvarno? Jučer je pala velika kiša i sad je ta voda nadošla. Čak se može i vidjeti odavde voda kako teče. Dole kažu da ima ruglo medveda. To ne znamo još. Skoro sam bila na ovom Vidikovcu, vodila sam grupu i gdje su slikali divoko tačno sa ove druge strane. Nije valjda. Da. Tu dole je i najvažnija svetinja ovog kraja, manastir Rača. Tako je, tako je. On je obgrljen prirodom i rekom Račom. Jeste, hvala Bogu na njemu. Mnogo, isto tako mnogo turista ima koji obilaze manastir Rač. Dole ispod tako može se organizuje tura da se ide kanjonom, ima ljudi koji vode i da se dođe tačno do manastira Rača. Da uživamo par trenutaka Naravno. U ovom pogledu i tišini. Jel vidite kako je jesen učinila svoje, kako su lepe boje. Nalazimo se na drugoj tački Vidikovca Sokolarica i prilazimo ka najvišem vrhu gdje je najlepši pogled. Tu je i klupica za opuštanje. Tako je, za uživanje. Ja preporučujem ovu klupicu kad je zimski period, kad napada sneg, bude mnogo lepše i mnogo lepše. Lepo je i sada, naravno, Tara je lepa u svakog doba godine. Rekao bih kao stvorena za zaljubljene golupčiće. Ako ima takvih još. Ljubav ne sme da zafali. Da krenemo na glavnu tačku. Idemo. Ivana, ovo su oni momenti kad vam lepota prirode oduzme dah. Tako je. Hvala ti što si nas dovela ovde. Nema na čemu, nadam se da ćemo se opet videti. Nalazimo se na vrhu sveta. Ovo je... Ova prva pozicija ovog Vidikovca, Vidikovac Sokolarica, malo nije obezbeđena i ja ne preporučujem svima da dolaze, ali pogledajte, ovaj, zarad ovog pogleda vredi doći i posjetiti. I ovo mjesto Sokolino, ovo naselje, a i ovakav Vidikovac vidjeti, stvarno je greota. Ne doživjeti ovaj osjećaj. Udahnite život puni pluću. Da udišemo i upijamo ovu božanstvenost. Kao da smo došli među bogove na Olimp. Ali bukvalno. Drugari, pa vi igrate ozbiljan fudbal. Ko da ste Premier liga. Vi ovdje imate svoj fudbalski teren. Da. Da li je moguće? Zavidim vam. Ovako uživate svaki dan. Da. Da li igrate i sa gostima, vašim vršnjacima? Da. I normalno, uvek ih pobedite. Da. Stadion radi i noću. Da, da. Kako? Reflektori upale se. Znači, fudbal ceo dan. Da. Da li igrate kada pada sneg? Da. I to? Da. Da vidimo ko je bolji. Da. Deko! Bravo!
Zarići, već smo bili na Tari, ali je nismo doživjeli na ovakav način. To vam je najiskreniji kompliment. Zahvaljujemo. Vi ste ovdašnji. Sve ovo ste pravili za lične potrebe, ali je krenulo u smeru seoskog turizma. A kako je sve počelo? Pa počelo je to, ja sam se bavim elektrikom. Nije ovdje imalo struje do 2004-2005. godine. Ja sam doveo tu dalekovod i traf stanice dve. Stavio i tu je jedan komšija mi ponudio plac. Ja sam tu bio prvo kupio 8 ari, pa sam posle mu dokupio još hektar. A voleo sam da igram fudbal stalno i kao dete, nisam neki igrač bio nikad. I želja mi je to bila da nešto napravim tu. Nekoliko godina smo i svaki dan odigrali. Tu imamo ove roštilje, ta mangala kako se zovu, peču se jagnja. Kad se završi utakmica, onda se peše s gajbi piva, jagnje se pojede. I tako je to krenulo dok se nije ostarilo, ali hvala Bogu sad dolaze mlađe generacije. U junici imam 5 fudbalera, 4 i sad će i 5. Da li ste tada imali neku viziju da će vam dolaziti gosti? Pa nisam tad mogao razmišljati o tome, ali imala je neka vizija. Kad sam počeo praviti ove gore apartmane, prvo je bila ova kuća, pa smo ove apartmane, posle sam ovaj letnikovac ovdje. I ovaj letnikovac kad sam pravio, svi kažu stavi pečurku, ovo ono, i kad je vidio da je to bolje ovako, svi su posle odali priznanje. I posle to se Ivana uključila i završila i tu školu turizma. Sve se skockalo, uklopilo se. Glavnom, gosti svi koji dođu ovdje i grupe, to su zadovoljni, postaju prijatelji. Dođu i mene zovnu da dođe, popijem sa njima. A Ivana je preuzela glavnu reč. Ivana i Ivan. U paru. Dobro, Ivana je glavna, Ivan je pomoćnik. Ivane, uđo smo u treći sat. Tako je, tako je. Da vidimo kakva je situacija. Evo, sad ćemo da otvorimo, pa... Kako da. Bude. Pogledamo kako bude. Jao, kakav miris. Hoćeš viljušku da bocnemo za proveru? Može, može, naravno. Mekano, mekano. Možda još malo, ali mogli ste da probate. Taman još nekih 40 minuta. Da i mi još ogladnimo. Može, može. Izgleda odlično. Krompir pogotovo. Čekamo. Čekamo, čekamo. Da pitam sad Ivanu. Posao se razvio, ali na početku nije bilo lako. Ne, nikako. Bilo je jako teško, jedan gost, dva gosta, čak se dešavalo ono prva godina, ne znamo ni novu godinu, što je za Taru nemoguće. Sad je, hvala, 10 godina već radimo, ja sam završila turizam i nekako sam išla tom pričom, od usta do usta i to je jednostavno najbolja reklama. Za pravi seoski turizam je bitan taj odnos domaćin-gost. Koliko je vama to važno? Pa važno je, svi naši gosti, oni vole da se dočekaju srdačno. Mi smo to zadržali, ja sam to nasledila. Tako nam je u kući da se sačeka sa kafom, sa rakijom i to ljudi vole i stvarno poštuju. I zato nam se i vraćaju. Isto tako ih ispraćajamo, uvek pošaljamo ili flašu rakije ili uz kafu ili uz zagrljaj. Uvek se zagrljimo kad odlazimo i radujemo se ponovo da se vidimo. Tako imate prijatelje širom Srbije. Tako je, tako je. 200 litra rakije popiju godišnjom. Moje. A lalvera. Pa kako vidite turistički razvoj kako apartmana Zarić, tako i Tare? Što se Tare tiče, ja mislim da nikad Tara neće biti toliko urbana i ne treba da bude, a neće ni dozvoliti. Potencijali su ovi Vidikovci. Ja se iskreno nadam da ćemo raditi taj put. Asfalt nam je neophodan da se uradi da bi se povezao glavni put sa Mitrovcem. I to bi bila prava priča zapravo. Mogli bi da posjetimo Vidikovac Okolaricu, Vidikovac Olša. Narod se manje više buni na ovaj makadam. A put nam je neophodan u suštini što se tiče ovog našeg dela. A Vidikovci, tu i priroda i sve, ne bi ništa menjali. Znači, nek ostanu i livade ovako, sve lepo, priroda nek ostane kakva jeste. A na terenu iza nas je svetla budućnost. Jeste, još to malo da se uredi, ali dobro, polako. Mladi su, nek rade. Ja sam dosta radio. Kakva je ovdje atmosfera kad gosti čekaju sač? Da li se zapeva? Kako ne, kako ne. Obično narod šeta dok premamo sač. Jel tako? Da. Deca se igraju napolju, a roditeljima toplo oko srca i od igre tako i od je. Sača. Domaćine, gotovo? Gotovo, gotovo. Da vidimo kako ste ukrčkali. Evo ga. Ohohohoho, izgled i miris su perfektni. Hoćeš da mi sipaš? Naravno. Evo, približit ću tanjir.
krompir, pa šargarepica, za bolji vid. Kako bez toga? Izaberi mi jedno parče, onako lepo i sočno. Pogodi me u gastroživac. To je to. E, malo moče. I malo moče, da ne bude previše zdravo. Ovo je zdrava priča. Krompira. Ako je preko krompira, onda može. Hvala. Da procenimo kako nam domaćin kuva. Rekli ste da pogača može rukom. Naravno, naravno. Ja ću ovako. Domaćice i parče za tebe. Prava pogača. Kako je mekana. Struktura mesa sve govori. Pogledaj, Ivane. Kakve ste mu mađije bacali? Meni ne uspeva nikad. Ma kakvi, nema takvog mesa. I povrće je premekano. Ovo i bebe mogu da jedu. Tako je. Da zaseče meso i malo krompira, pa žargarepica. Sve po redu. Ivane, sad trenutak istine. Kuvar godine, to je to. Hvala. Hvala. Izvanredna kuhinja. Stvarno si profesionalac. Mislio sam da možemo da ga jedemo kad smo proveravali, ali si tačno procenio da treba još malo. To je to stručno oko. Kako treba, tako. Ne valja sada da nam se hladi. Da nazdravimo za divne domaćine, a vi gledoci... Živjeli. Pravac na taru. Tako, važi. Uzdravlje. Apartmani Zarić čekaju vas širom otvorenih vrata. A pre toga, pogledajte sve što bi trebalo da znate o njima. Iskusite pravo srpsko gostoprimstvo. Zarići juniori, šta da vam kažem? Bili ste bolji u fudbalu od mene. Zapravo ste me demolirali. A vama starijim Zarićima moram da kažem da mi pada teško što se sada rastajemo. Napravili ste domaćinstvo koje je pravi dragulj Tare iz zapadne Srbije. Oduševljen sam vašom neposrednošću i gostoprimstvom. Vi ste primer pravog ruralnog turizma i stvarno od srca preporučujem našim gledocima da dođu kod vas. Hvala. A želim i nama kao ekipi da dođemo opet, pa da se ovako lepo družimo. A do narednog susreta, ostajte mi zdravo. A mi vama želimo srećan put i da nas posjetite, da budete gosti. Ne kao snimatelji, da budete gosti, da vas ugostimo, da ispečemo jedno jagnje i da postanemo prijatelji. Jedva čekamo. Vidimo se, Zarići. Srećan put.